U narednom periodu bit će mnogo predmeta, koji će se otvarati, a počet će i zatvaranje određenih predmeta, odnosno podizanje optužnica. Za Agrobanku je podizanje optužnica završeno, čeka se konačan izveštaj veštaka. Očekujemo u svim ostalim slučajima od Azotare do Nibens grupe da tužilaštvo u narednim nedeljama završi optužnice i uvereni smo da će posle toga u efikasnom, pravednom i pravičnom postupku sudije nezavisno doneti odluku, razume se, uvek u skladu sa zakonom. Ukoliko budete imali interesovanje za pojedinačne predmete, ja mogu o tome da govorim, dakle, od trudbenika Veterinarskog zavoda, Galenike, predmeta pritisaka i kontrola nad medijima u Srbiji, Direkcija za robne rezerve Srbije, pokrajinskih robnih rezervi, preduzeća Ekoagri i mnogih drugih, dakle, mi smo spremni, bit ću spreman i na ta pitanja da odgovorim.